E tako. I dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo Question is Answer, Bison's Question se rodi. Danas snimamo vaša pitanja, moje odgovore, da, to radimo. Tako da, pre svega, zapratite me na Instagramu, tu ću staviti svoj Instagram, lajkujte ovaj video i šerujte video da vide vaši prijatelji. Ako vam se sviđa ovakve videoklipovi, vi se pretplatite na moj kanal. Evo ovako, da krenemo sa jednim teškim, stvarno teškim i ozbiljnim pitanjem koje nisam odgovorio već nikome od kako sam počeo snimati za YouTube. A ono je gdje su girice i čizmice, znači gdje su nestale girice i čizmice iz prvog videa, znači girice i čizmice otišle u zabor. Ali vratit ćemo, ako želite da vratim girice i čizmice u moje videoklipove, komentarišite dole u komentar, napišite želimo girice i čizmice. Sljedeće pitanje kaže, jel gotov komp? Pravim sam svoje račune, znači uzimam kućište, napajanje, grafičku i sve ostale stvari. Ono posebno i htio sam da sastavim računar da bude kao mašina. Međutim, od kako je počela ova korona i sve to, sve je stalo i ništa nisam završio. Tako da fali mi grafička kartica koju ne mogu nigde da kupim zbog ovoga. Kako se zove ovi što indijanci, ovi razumeš indijanci kojima je dosadno kući pa su uzeli kao da skupljaju kriptovalute, ali kao bogati će se tako vidjeli Bitcoin skočio drvo, že nema vas na mapi, razumeš, struja samo ide ovako. Šta je ovo zemljotres u mojoj kući, šta se ovo trese, bog te mazo. Sljedeće pitanje, značenje tetovaže. Čekaj, za sve one koji nisu vidjeli moju tetovažu, da pokažem tetovažu. Znači, eto je moja tetovaža. E, tako. A značenje te tetovaže, pa ima više značenja, neka od značenja su ono kao vuk je vuk i najosnovnije, a ovo ostalo ne bi govorio ono. Zašto je na pola vuk? Zato što kao ono, ljudi se dijele na dobre i loše, na ne znam, mnogo ima stvari. Ne bi o tome šta tetovaža znači, ili ima više mišljenja i ono, ne više mišljenja, više značenja od kojih baš ne bi da delim, ono, ne bi da podelim sa svima. Uglavnom, vuk je vuk, razumiješ, vuk ne igra u cirkusu, eto, to vam je najbitnije da znate za tu tetovažu. A ostalo... Sljedeće pitanje, očigledno, kaže, da li više voliš brata ili Kjera i zašto Kjera? Samo sekundu. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Kaže, sljedeće pitanje, da li ima šanse da postaneš MVP u nekoj od košarkaškoj liga? Trenutno igram NBA 2K21 i igram za Brooklyn, igram playmakera, tako da se nadam da ću postati MVP, imam 34 poena po meču i 9,3 asistencije, skoro double-double učinak po meču, nebitno, uglavnom postaću u igrici jedino. Sljedeće pitanje, da li planiraš da se vratiš u Srbiju? Možda jednog dana... Ako se stvari u Srbiji poprave, jako budu bolje nego što trenutno jesu. Hvala lepo. Da li misliš da će ti YouTube promijeniti život? Da, očekujem onako sad, pa sad ovo. Znači, avioni, jahte, brza kola, znači neke destinacije onako, full... Las Vegas, kocka, droga, alkohol i... Ne, ali stvarno, ne očekujem ništa dolgo, očekujem da se zajebam i da ako mogu zasmijem nekoga, ako ne... Kaže ovako, kako si odlučio da postaneš YouTuber? Sedeo sam napolje u dvorištu i u tom trenutku vamo sa pohorja, razumiješ, neki skijač se spuštao i kako se spuštao padne na leđa, oklizne se. I njegova skija izleti i direktno meni u glavu spiči, ja tu kao ono se budim iz kome nakon dva dana, razumiješ, umro i budim se i kao što ne bi postao YouTuber i tako sam počeo i sad snijem za YouTube. Kaže, sljedeće pitanje, da li možemo da očekujemo neku saradnju sa Markovićem, donja crta 9 i Žile Superstar. Sa Marković, donja crta 9, ne verujem, jer ono lik me hejtuje što snimam za YouTube, mrzi me. A Žile Superstar, očekujem ga u narednom videu, evo ovim putem ga pozivam da učestvujem u nekom challenge-u i da ga polupam kao majmuna. I sad jedna reklama, ja se izvinjam svima, ali ovo je plaćeno sponzorstvo, znači kaže veliki pozdrav od firme, fotkam sve, kad ćemo neki shooting. Znači sljedeći put kad budem došao organizujemo neko ozbiljno snimanje i slikanje, nadam se da ćeš to da platiš, inače nema ništa od toga, a i ovu reklamu da platiš, jel nije džabe, jel ovo je, razumeš, ko na Pinku. Jebi ga, tako je, posao, ništa više, nema sem posla.
I obavezno svi da zapratite, fotkam sve na Instagramu, tu ću ostaviti njegov Instagram. Sljedeće pitanje kaže, nabri tri ortaka sa kojima bi otišao u kolaču u Amsterdam. Tri ortaka sa kojima bi otišao na kolača, znači to su ovako Miljak, Deda, i koga bi još poveo, i Medu. E, to su tri ortaka koja bi ja poveo u Amsterdam na kolač. Kaže, koji ti je cilj na YouTube-u? Cilj na YouTube-u mi je da dođem do jedno realnih, jedno milion, razumeš, subscribera, da me gleda milion ljudi, onda ću da napravim majice ovako. Majice na majicama će da piše. Ne, ali cilj mi je na YouTube-u da se zajebam, da vas zasmijem, i to je sve, bukvalno. Jer nijedan video još nije sponzorisan, ne vjerujem da će ikada ni biti, ali to je sad nebitno. Bitno da se zajebavamo. Kaže, kada bi se vratio 5 godina nazad, šta bi promijenio? Pa promijenio bi to, počeo bi ranije da snimam za YouTube i bio bi sada ispred bake praseta ovako. Ne, ali definitivno ne bi ništa mijenio, sve bi isto. Živio bi isto, još gore, još bi jače živio, razumiješ, nego ovo, tako da... Šta bi jače živio, druže? Splavo bi droga, alkohol, kurvanje. Kaže, sljedeće pitanje, šta znači popularna skraćenica zbuk? Možete li malo bolje da nam je objasnite? Zbuk? Zbuk znači zbog bola u kurcu. E, i to je tako nastalo što jedan moj cimer, nećemo sada ga imenujemo, ne znam da li želi da bude pomenut u klipu, ali on imao taj zbuk, razumeš, konstantno je zbuk vladao, jer on je to vidio od mene i mi smo jednostavno na neki način u Beogradu živjeli i... Vojvođani smo, razumeš, i kod nas mora da bude zbuk, razumeš, ako se ne živi sa zbukom, onda ti nisi iz Vojvodine, nego si ti nekako ono, ubrzan iz Beograda i to nije to. Kaže, sljedeće pitanje, opiši nam najdužu Monopol partiju, kako je to izgledalo? Pa Monopol partija je ta trajala do jedno 5 ujutro, sigurno. A prvi takmičar je ispao oko 12, igrao sam ja i još dva ortaka, prvi takmičar je ispao oko 12, ono, odrali smo ga, jebi ga, izgubio pare, bankrotirao. A nas dvojica smo nasili da igramo do 3 ujutru, u 3 ujutru on treba na WC da ide, razumeš, a do tad ja kradem njega, on krade meni ispod stola, glava nam već pada u knockdownu. I kaže on, ja moram do WC, ja mu kažem, lepo, ako se odvojiš od stolici, izgubio si kraj, nema više, ne igramo, pobedio sam, i on dođe od Adelik. Spola gas! I lik ode pravo u WC, ja ga gledam, ne verujem, rekao. Dobro, idem ja da legnem onda sa stolicom, ja uzmem, podignem stolicu, ako je zagrlim, i legnem dole u krevet. I čekam njega, i on mrtav ladan otvara vrate i izlazi iz WC-a, ja tu gledam vrišti, znači suze mi kreću. Kaže, ja sam sve vreme svedao na WC šolje i držao sam stolicu ovako, ako ti budeš ušao da ne bude da sam izgubio. I ništa, ja i on smo tu zaspali sa stolicama, i tek ujutro, ono, kad smo se probudili, pazi, spavam ja sa stolicom, spavam sa stolicom zagrljeni. I ujutro kad smo ustali, bilo je u fazonu kao je, dosta, znači, nebitan je pobjednik, završili smo. I... Tako si završila najduža partija Monopola koju sam igrao. Kaže, evo ovako, čekaj sekund. Ona igra ko da ima. Kaže, koja pesma obeležila druženje u Apatinu? Kaže jedan prijatelj, ja sad moram da mu odgovorim koja je to bila pesma. Da malo premotam. Moji ljudi u kraju mi nikada neće dati da padem na pod. Ona igra, ona igra, ko da ima u krvi kokaina. E, ta pesma je obeležila bukvalno druženje u Apatinu. Kaže, kada ste živjeli u Beogradu, čime ste se hranili? Šta ste volili da spremate? Ja sam inače tamo i počeo da pravim sebi, da kuvam i sve, jer sam živio sam, mislim sve još dva cimera. I najviše sam pravio italijansku hranu, najviše sam pravio bolognese, lazanje i tako te gluposti, najviše smo jeli bolognese, znači ja napravim od kilu mesa bolognese za našu trojicu, mi se kontuzujemo, znači ne bude nam dobro, još je bio neki kjer žut, izvali smo je debela, zato što je bila ogromna, znači bukvalno kao trudnica izgledala i dolazila je svaki put, mi napravimo ručak i sad se osjeti to u stanu, i u cijeloj zgradi ona dođe i grebe na vrata, mi otvorimo i ona uvek tu bude, razumeš, cvili, onda joj daš malo, damo je pola kile, mi pojedemo pola kile, ne moš više pojesti. I da mu je pola kila ono sve to pojede i zato smo je zvali debela, tako da nebitna je sva ta priča, uglavnom špagete sam najviše pravio, bolognese. I ne znam, to je bilo to od ovih pitanja koje ste mi postavili, nadam se da ste uživali u ovom videu, za još ovakvih videa naravno lajkujte ovaj klip, zapratite me,
na YouTube-u i na Instagramu, ovdje će biti negdje Instagram, više ne vidim, ugasla mi se kamera, onaj ekran, pa sad ne vidim gdje će biti, tu će negdje biti. Tako da, želim vam sve najbolje, lajkujte ovaj video klip i vidimo se u nekom od narednih videa, snimaka, klipova.